Dobar večer i dobrodošli u još jedan Razgovor Plus televizije Valjevo Plus. Imam zadovoljstvo da vam predstavim doktora Janka Veselinovića, čoveka koji je osnivač Pokreta za preokret, ima zanimljivu političku karijeru. Pa evo, želim vam dobro večer, dobrodošli. Kako ste putovali do Valjeva iz Novog Sada? Dobro večer i vama i vašim gledaocima. Drago mi je da sam ovde u Valjevu i da možemo da porazgovaramo o temama koje ćete svakako vi diktirati. U Novom Sadu magla do Iriga, onda posle vedro, međutim slično i u Vojvodini kao i ovde, uglavnom neosvetljeni, loši putevi, loši putokazi. Moram da primetim, kada sam ulazio u Valjevo, tražim tablu Valjeva, međutim ugledam deo table Valjeva koja je zaklonjena nekom reklamnim panom. I to mi je dalo jedan loš utisak. Čini mi se da gradski oci ne vode dovoljno računa da kada čovek ulazi u grad da vidi da je došao u jedan grad. Evo, jedna mala digresija. Kada se krene iz Beograda prema Valjevu na Ibarskoj magistrali, imate putokaz i za Čačak, i za Kraljevo, i za Rašku. Samo nigde nema putokaza za Valjevo. Ne znam zašto je to tako već godinama, ali... Simbolika ponekad znači suštinu, verovatno. E sad, dobro. Da pričamo o toj simbolici koja se zove Pokret za preokret. Dokle ste stigli sada? Pa ovako, mi smo osnovali 47 odbora u Srbiji, imamo od skora poverenika koji stvara organizaciju u Valjevu, Snežana Maksić, diplomirani inženjer tehnologije na čelu tog povereništva. Nadamo se uskoro da ćemo imati jedan od kvalitetnijih odbora u Srbiji, zato što imamo kvalitetne ljude tu. Imamo odbore širom Srbije. Dakle, od Subotice, gde nam je pre neki dan u članstvu i jedan odbornik u Skupštini Subotice, Skupštini grada Subotice, do Niša. Dakle, imamo odbore, radimo, stvaramo organizaciju. Međutim, ono što želim da kažem, bitni su nam ljudi, kvalitetni ljudi. Ne bih hteli da kažemo, odnosno da građani kažu, mi bi glasali možda za Janka Veselinovića, ali ne bi glasali za ovog, on je kompromitovan u našoj sredini i zbog toga jako vodimo računa ko će nam voditi odbore, ko će biti ključni ljudi i da ti ljudi imaju neku viziju, da žele da se bore, da žele da menjaju u svojoj sredini situaciju na bolje, jer smatram i zbog toga sam doneo odluku da osnujem Pokret za preokret, da je Srbiji nužan preokret, da on mora biti što pre, da se desi što pre, jer bojim se da nemamo puno vremena za čekamo. I sada imamo ljude koji su spremni da se bore, nisu u Pokretu za preokret zato što očekuju da ćemo im mi omogućiti da se zaposle u javnom preduzeću ili nešto drugo, već zato što žele da menjaju situaciju na bolje u svojoj mesnoj zajednici, u gradu, u državi. I zbog toga imamo puno boraca, kao što je i Snežana ovde u Valjevu, tako da očekujemo da ćemo do kraja januara zaokružiti mrežu odbora u Srbiji i da ćemo se pripremati za izbore. Gospodine Veselinoviću, egzistirate kao Pokret za preokret tačno pola godine, negde u junu, ste negde 15. juna ili nešto kasnije ste osnovali, je tako. Pa evo, zanimljiva je vaša, da kažemo, i politička karijera. Bili ste u drugoj demokratskoj stranci, potom ste, da tako kažem, otišli uz Borisa Tadića u SDS, napustili ste Borisa Tadića, sada ste, dakle, predsednik i osnivač, jedan od osnivača Pokreta za preokret. Šta se to desilo? Zašto vam SDS nije odgovarao? Dakle, vi ste to dobro definisali. U stvari, moja politička karijera je vezana za Demokratsku stranku. Dakle, ja sam od 1998. godine u Demokratskoj stranci i nikada nisam mislio da ću napustiti stranku u kojoj sam bio i na funkciji za vreme Đinđića i kasnije u Skupštini za vreme Tadića 4
godine. Međutim, nažalost, situacija u Demokratskoj stranci se promenila. Znaju svi koji su u Demokratskoj stranci, ja to ne želim previše da pričam javnosti, znaju da sam vrlo često bio opozicija za mnoge odluke koje su donošene, a koje su bile loše i koje su se pre svega ticale kadrovskih rešenja. Dakle, bilo je tu ljudi, rekao bih mangupa, koji su ušli u naše redove. Znate vi ovde u Valjevu ko su oni, znaju ljudi po Srbiji ko su ti ljudi, koji su tu ušli zbog ličnog interesa i koji su, kada je Demokratska stranka otišla u opoziciju, otišli kod Aleksandra Vučića. I sada su oni glavni na neki način kadrovi, osnovni kadrovi na koji se oslanja Aleksandar Vučić, nema potrebe da ih nabrajam. Ja sam osnivač SDS-a, dakle zajedno sa Borisom Tadićem, dakle nas 15 je osnovalo SDS, odnosno Novu demokratsku stranku kroz partiju Zelenih, kao stranku Zelenih koja je bila forma. Međutim, kasnije kada je napravljen inicijativni odbor, ja sam bio među 15 osnivača, misleći da pravimo stranku koja će ostaviti po strani sve ono što je bilo loše u Demokratskoj stranci, videći da nije moguća promena unutar Demokratske stranke, jer je tada zaista otpor promenama bio veliki. Međutim, ono što sam rekao na konferenciji za štampu novinarima to jutro, a pre toga je o toj odluci znala sama moja supruga, jeste da to nije ono što sam ja očekivao, da sam ja očekivao da SDS, odnosno nova stranka koju pravimo, ima politiku, a ona može biti i ovakva i onakva, ali morate imati politiku. Da li može biti da ste razmišljali o tome da možda SDS treba da se oštrije, uslovno rečeno, distancira od Srpske napredne stranke? Upravo to, dakle, SDS nije imao politiku, nikakvu. Dakle, SDS nije imao nikakvu politiku i mogu da to slikovito kažem. Ja sam u Skupštini bacao bombe, slikovito kažem, dakle, napadao politiku Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića otvoreno, jasno, sa argumentima. S druge strane, Boris Tadić je celo to vreme prećutkivao sve važne događaje i nije se oglašavao. I ljudima kada sam doneo tu odluku je bilo sasvim jasno i to je bilo prirodno da mi ne pripadamo istom korpusu. To jeste to o čemu vi govorite, da se Socijaldemokratska stranka na neki način pretvorila u stranku koja jeste u opoziciji, međutim, očekuje poziv od Aleksandra Vučića da bude deo vlasti. To je svima postalo jasno, čak i u Socijaldemokratskoj stranci, mada je tamo bilo puno ljudi sa dobrim namerama koji su ušli u tu stranku i ona je takva do sada. I ona je takva do sada. Kada sam shvatio da Boris Tadić, nakon jednog razgovora koji sam imao sa njim u četiri oka, kao što sada razgovaram sa vama, ali nas slušaju i drugi, kada sam pitao da li on namerava da se jasnije suprotstavi lično politici Aleksandra Vučića, on mi nije dao jasan odgovor, odnosno dao mi odgovor da to neće učiniti. Možda bude, ali ne mora da znači. Upravo tako. I ja sam tada doneo odluku koja je bila teži put. Ja sam mogao da sedim tamo, da budem član Socijaldemokratske stranke koja je imala infrastrukturu, nisam morao o tome da razmišljam. Imao sam poslaničku ulogu narodnog poslanika koju imam i sada. Dakle, odabrao sam teži put da radim, pravim novu organizaciju, međutim, po meni mnogo časniji put, a to je da ukažem na sve ono što ne valja u sadašnjoj vladi. Ne zato da bi se bavio kritizerstvom, međutim, zaista je sada situacija u Srbiji takva da niko ne može da kaže da Srbija ide u nekom pozitivnom pravcu, jer je u mnogim oblastima, gotovo svim, stanje katastrofalno. Od situacije u privredi, gde je društveni bruto proizvod najniži u Evropi, a među najnižima u svetu, neki dan sam upoređivao sa nekim najnerazvijenijim zemljama sveta, gde su plate najniže
u Evropi, a među najnižima od 145 zemalja u kojima se nadnica uopšte meri, 125 dinara, je jedna od najnižih nadnica na svetu, gde su cene više u odnosu čak na razvijene zemlje Evrope. I skoro sam imao duel sa ministrom Vujovićem kada sam mu crno na belo dao slike benzinskim pumpi u Austriji, gde je dizel 1,2 euro, a kod nas 1,1 euro, a kod nas 1,2 euro. Dakle, 20 centi je skuplji u Srbiji, plata u Innsbrucku, odakle sam dobio fotografiju benzinske pumpe, je 1450 eura prosečna, a kod nas je plata 200-300 eura. I kad kažemo 200-300 eura, verovatno gledalci kažu, a ko uopšte ima tu platu i kolike su penzije. Dakle, ova država se pretvorila u državu koja štiti tajkune, svetske moćne kompanije. Jedini zaštitnik, rekao bih, u svetu, eksponent bankarskih monopola, jedini koji umesto da štite građane, štite bankarske monopole. Kada sam sve to video, kada sam video kako naši građani se plaše da će se razboleti ili neće imati gde da se leče. Najveći strah je danas da ćete se razboleti ili nećete imati gde da se lečite. Ako nemate u slamarici, a malo je oni koji imaju u slamarici, vi nećete moći da dobijete zdravstvenu uslugu, nećete moći da kupite lek, a morat ćete čekati 2-3 godine da odete na magnetnu rezonancu ili uradite neke druge pretrage. Znate kakvo je stanje u pravosuđu? Stanje u pravosuđu je gore nego za vreme Slobodana Miloševića. Dakle, vi ovih dana, dakle, ja se usudim da komentarišem pravosudne odluke sudova, zato što je to postala praksa. Imate oslobađajuću presudu za Caneta, imate oslobađajuću presudu za Mihalja Kertesa, imate oslobađajuću presudu gotovo za sve kriminalce koji su označavani tako od Aleksandra Vučića, zbog zastare sudskih procesa, zbog nedostatka dokaza, tako će proći, da se razumemo, i proces sa Miškovićem. Dakle, u svim oblastima imate jedno stanje koje bi se moglo reći da bi se, koje bi se moglo nazvati nepostojanje države, ne pravne države, nego uopšte nepostojanje države. Dakle, kada ste upravo pomenuli sudstvo, odnosno pravosuđe, ovih dana se zaista komentariš ne samo u Valjevu, već dakle i u drugim varošima, postavljenje javnih, tu viših javnih tužilaca, osnovnih javnih tužilaca, njihovih zamenika, nekako je izara sve više, te odluke su zapravo iza potekle pre svega iz kabineta ministra pravde, a ne od dande odakle bi trebala za osnovno vrhovno zakonodavno telo ove države je Skupština. Vi to dobro razumete zato što ste i sami po struci pravnik. Dakle, prvi put se desilo da ministarstvo, vlada, predloži Narodnoj skupštini nekoga koga Visoki savet sudstva rangirao, recimo da bude na sedmom mestu. Međutim, ministar je priznao da je on birao politički podobne, odnosno ljude koji će suditi, odnosno podizati optužnice ili ih neće podizati po političkom diktatu. On je rekao svakako da nisam birao ličnosti koje neće biti politički podobne mojoj partiji. Skoro da sam citirao ministra. I na taj način zapanjio i nas, narodne poslanike, makar smo računali da je on svestan šta je uradio i šta je rekao. Dakle, on je izjavio da su oni birali politički podobne. A politički podobne u pravosuđu znači samo to da ćete osloboditi Mihalja Kertesa samo zato što možda on u Bačkoj Palanci ima 400-500 ljudi koji će glasati za Srpsku naprednu stranku umesto ranije za Socijalističku partiju Srbije, ili što će mu neki Bane ili Cane platiti možda političku kampanju u nekom gradu. Dakle, to se zove politički diktat od strane Srpske napredne stranke i jasno je da mi nemamo pravnu državu i jasno je da pravda nije dostupna za sve i zbog toga Pokret za preokret insistira pre svega
na tome da se stvori pravna država sa jasnom podelom vlasti, zakonodavna, izvršna i sudska. S druge strane, prošlo je gotovo nezapaženo u medijima, srpskim takvi kakvi jesu, činjenica da jedan od članova Srpske napredne stranke, visoko pozicioniran, koji je bio upućen u sve tokove i procese koji se dešavaju u Srpskoj naprednoj stranci, izjavio pre desetak dana, radi se o narodnom poslaniku Saši Mirkoviću, da Srpska napredna stranka, odnosno Aleksandar Vučić, imaju privatnu vojsku, privatnu policiju i privatno tužilaštvo. Da li bi u... To su zaista teške optužbe, pogotovo čoveka koji je, dakle, bio visoko pozicioniran u jednoj stranci. On priznaje, on se kaje, možda bi mogao da bude danas, sutra zaštićeni svedok. Dakle, to nije rekao bilo ko. To nije rekao neko iz neke druge stranke, opozicione stranke. To je rekao čovek koji je do juče glasao za te odluke. To je rekao čovek koji je presudno uticao na izbor Tomislava Nikolića u predsedničkim izborima. To je čovek koji je učestvovao i onoj čuvenoj priči krađe glasova, odnosno aferi Džak. Dakle, čovek koji je, koliko je on bio akter, aktivan, ili koliko je posmatrao to, to on može sutra da kaže. Međutim, činjenica je da je neko sada progovorio o funkcionisanju sistema, kako funkcioniše Srpska napredna stranka. Pre toga su o tome govorili neki vlasnici listova koji su međuvremenu proglašeni za psihički bolesne osobe. Nezapamćeno da jedan čovek iznese iz arhive sa medicinske ustanove dokumentaciju nekom da bi ga diskreditao, da bi diskreditovao njegovu izjavu. Dakle, radi se o partijskoj državi i čak bi rekao ne klasično partijskoj državi. Dakle, radi se o klasičnom autoritativnom režimu vlasti jednog čoveka, gde čak ni partija nije više ta koja stvara, koja se pita, nego jedan čovek. Evo, ja ću vam to najbolje ilustrovati na sledeći način. Obilazim sada Srbiju od severa do juga, istoka, zapada, i vidim da se u mestima, opštinama, opštinskim centrima, selima otvaraju prostorije, rekli bismo, Srpske napredne stranke. Međutim, nekad su tu bile pekare, čevabđinice, tako dalje. Dakle, umesto njih sada se otvaraju samo posluge. Recimo, neki dan sam bio u Odžacima, jednoj velikoj opštini vojvođanskoj, bogatoj nekad. U centru je bila velika samoposluga, sada je tu prostor sa likom, oblepljen, brendiran, sa likom Aleksandra Vučića. I ne piše tamo Srpska napredna stranka, nego piše Aleksandar Vučić, a ime Srpske napredne stranke piše tek tolikim slovima da bi mogla pošta da se dostavlja na taj način, da se zna da je tu ipak stanuje Srpska napredna stranka, a ne Aleksandar Vučić. Koliko je to u biću ovog našeg naroda toliko uvreženo, ustaljeno, usađeno u stvari, da uvek moramo da imamo nekog, uslovno rečeno, idola, nekog koga ćemo da gledamo kao u Boga? Nije Vučić prvi, niti verujem da će biti poslednji, ali prosto imamo takav manir i mislim da nam se to mnogo, mnogo, mnogo lupa u glavu. Naravno, kult ličnosti kod nas jeste nešto što nije od juče. Pitanje je samo koliku štetu stvara to i koliko ta ličnost iz tog proizvodi za sebe takva ovlašćenja koja poništava institucije. Sadašnji režim Aleksandra Vučića je izbrisao institucije. Vi sada u suštini nemate zakonodavnu vlast. Ne može se zvati zakonodavna vlast kada vi u nedelju dobijete 73 zakonska predloga koja ne možete ni da prelistate, kamoli da pročitate i da pripremite amandman. A radi se o možda najvažnijem državnom pitanju,
a to je mogućnost raspolaganja poljoprivrednim zemljištem, gde se poljoprivredno zemljište, i možda je to tema o kojoj večeras smo trebali da pričamo, da nije ovakvih stvari koje prejudiciraju sve to. Dakle, mogućnost da Srbija ostane bez poljoprivrednog zemljišta, da neki stranac, uzmimo Arapske Emirate i tako dalje, dođe i za svoju nedeljnu zaradu kupi celo selo u Vojvodini. Njihovi prihodi su takvi da on može da kupi celo selo sve sa stanovnicima. Govorim figurativno, naravno. Svako selo oko Valjeva ekonomski gledano, tržišno gledano, ne vredi više od nedeljne zarade jednog čoveka u Arapskim Emiratima. Dakle, doći će neko sutra, kupit će poljoprivredno zemljište, kupit će voćnjake i ono što je najkvalitetnije, kupit će vodu. Kupit će vodu, recimo ovde u okolini Valjeva znamo da je to jedan od najznačajnijih resursa. Ono što je za arapske zemlje nafta, to bi za ovo područje trebala da bude zemlja i voda. Trebala da bude zemlja i voda, stavlja se na raspolaganje. Dakle, mi nema mogućnosti da o tome raspravimo. Dakle, o tome se radi. Sadašnji režim, sadašnji kult ličnosti je doveo do toga da su razgrađene društvene institucije, državne institucije, i ono što je najgore, postavlja se pitanje da li će naredni izbori biti pošteni i da li će tako loša vlast, tako loša vlada pristati da mirno ode kada narod više ne bude želeo da glasa za njih. Oni se pripremaju da pokradu izbore. I zbog toga sam ja i Pokret za preokret okupio opoziciju. Upravo ste ušli, da tako kažem, izbili ste u prvi plan poslednjih nekih 10-15 dana kada ste okupili opoziciju za, kako ste sami rekli, fer i poštene izbore. Jeste. Pored činjenice da moramo da stvorimo pravnu državu, da bi uopšte razgovaralo o privredi, moramo da stvorimo institucije. I to sam ponovio već večeras možda 10 puta. Zašto je to važno? Zato što nema stranog investitora i nema domaćeg investitora koji će uložiti u zemlju, novac u zemlju u kojoj se kao priprema državni udar. Dakle, zamislite nekog Amerikanca ili Rusa ili nekog iz arapskog sveta da želi da ulaže u ovom novom području Valjeva i da izgugla, kako kažu mladi, nešto malo Srbiji, ovom kraju, i da vidi, priprema se državni udar. Ne tog meseca, ne te godine, njemu 10 godina ne bi palo na pamet da ulaže na ovo područje. Dakle, sem tog aspekta postojanja pravne države, uslov za to jeste da građani slobodno se kandiduju, da budu birani i da biraju. To je rezultat demokratske borbe građana, još rekao bih iz grčkih vremena. Ono je kod nas ugroženo. Dakle, sada se kod nas glasovi kupuju za kućnu hemiju i suhomesnate proizvode za novac. Glasovi se kupuju i dokupljuju. Kupuju se kroz ucene i uticaje na radnim mestima. Kupuju se čak, to je najnovija specijalnost, za to da li će vam kuća biti legalizovana ili ne. Dakle, sada aktivisti Srpske napredne stranke obilaze ljude koji su u procesu legalizacije i kažu, znate šta, na Bajloniju i Pijaci to su skoro radili, vaša kuća treba da se legalizuje, potpišite da ćete glasati za Srpsku naprednu stranku, mi ćemo obezbediti da ta kuća bude legalizovana. Taj zakon je donet samo iz tog razloga. Zbog toga smo se okupili i jasno rekli, pozivamo građane da izađu na izbore,
pozivamo da iskoriste svoje pravo, a mi ćemo zaštititi svaki vaš glas. To je bio osnovni cilj i svrha tog sastanka. Naredne nedelje očekujemo da će biti formirana i radna komisija koja će pratiti ceo taj proces, a mi ćemo se sastajati svaki mesec dana da se dogovorimo šta nam je činiti kako bi zaštitili glasove građana koji žele da slobodno izraze svoju volju. Vraćamo se na ovu temu, samo jedna mala digresija. Zapravo, ja sam siguran da i vi to znate, gospodine Veselinoviću, da kupovina glasova nije recept Srpske napredne stranke. Mi to odavno to imamo. Prodavali su se, odnosno kupovali su se glasovi i za flašu ulja, i za deterđente, i za kafu, i za ne znam šta, još od 90. godina na ovamo svi. Dakle, čak i oni, dakle, svi koji su vladali ovom zemljom su to radili. Morate priznati da je to tako bilo. Da vam kažem, vi ste jedan demokratski proces glasanja imali u periodu od 2000. do 2012. Dakle, prvi put 2012. i to u Novom Sadu, jedna politička partija, tada predstavljena kao Romska stranka, je bukvalno sedela u kancelariji i dolazili su građani i oni su im plaćali glas. I ta Romska partija u jednom mestu koje se zove Bukovac je, čisto srpsko mesto da se razumemo, dobila 70% glasova. Ti činioci tog procesa kupovine glasova su pohapšeni i krenuo je proces. Oni su imali 3 ili 4 odbornika u Skupštini grada i oni su odlučivali ko će biti većina u Skupštini grada Novog Sada. Pošto su prišli koalicije Srpske napredne stranke, do sada taj proces nije završen. Čak u tom procesu neki od njih su priznali da su kupovali glasove, tražili da se nagode, ali na taj način su priznali da su kupovali glasove, ništa im se nije desilo. Nedavno su oni i registrovali političku partiju, dakle, tako su nagrađeni od države Srbije, potpisima ljudi zaposlenih u javnim preduzećima koji su ucenjeni da potpišu. Na taj način je kod nas kupovina glasova legalizowana. Posle toga, posle te 2012. godine, nije bilo lokalnih izbora gde na najbrutalniji način nije krojena izborna volja. Slažem se ja sa vama da je bilo toga da su politički aktivisti koristili razne metode, ali kupovine glasova za novac na taj način da ti kupljeni glasovi, jasno kupljeni sudski dokazani, ali nikad verifikovani, budu presudni za formiranje vlasti u drugom poredu po veličini gradu u Srbiji i da oni budu i dalje koalicioni partner stranke na vlasti i da umeđu vremenu imate zastrašivanje, pretnje i preotimanje vlasti na razne moguće i nemoguće načine. Dakle, nekada je to bio izuzetak, danas je to postalo pravilo. Da se vratimo onom o čemu smo počeli malo pre da pričamo, morali smo da pomenemo i ovo prosto da razjasnimo neke stvari. Dakle, na tom okupljanju opozicije, to nisu predkoalicioni dogovori, ako sam vas dobro razumeo, to je samo jedan dogovor o tome kako da se vlast natera da se, kada se dođe do izbora, da oni budu, dakle, fair i pošteni izbori. Ono što je jako zanimljivo jeste da ste nekako, čini mi se, pokušali ili još uvek pokušavate, ne znam da li ste uspeli u tome, da spojite u političkom smislu nespojivo. Da. Mnogi su procenjivali i davali loše šanse jednom takvom sastanku. Međutim, Pokret za preokret, i moram reći da sam ponosan na to, kroz svoj politički angažman u ovih 6 meseci je pokazao da radi pošteno i da ne krije od javnosti da je oštar protivnik režima Aleksandra Vučića, ne bez razloga, nego iz razloga koje sam
večeras nešto napomenuo o tim brojnim problema koji postoje. Dakle, bilo je jasno da mi nemamo nikakav dogovor sa Aleksandrom Vučićem i Srpskom naprednom strankom, što je po meni bio ključ toga da u Nušićevu 6, u naše sedište, dođu sve, posle ću objasniti zbog čega kažem to, sve opozicione političke stranke. Dakle, i desnica, Dveri, DSS, ali i levica, poput stranaka koje se predstavljaju, jesu socijalističko internacionali, poput Demokratske stranke, Nove stranke i tako dalje, pokreta Dosta je bilo koje je negde bliže centru i tako dalje, manjinske stranke, zato što su shvatili, mogu narodnim jezikom da kažem, da je odneo vrag šalu. I to što ćemo se mi gledati preko nišana, zato što ste vi malo više za Evropsku uniju ili malo manje, da je nebitno u odnosu na zaštitu osnovnih demokratskih vrednosti. Ja moram da vam kažem da je na tom sastanku atmosfera bila izvanredna. Čak u jednom momentu, nije to nikakva tajna, da je govoreno o tome da bi mogli jednog dana da otvorimo dijalog između desnice i levice, između proevropskih i antievropskih snaga, jednu civilizovanu raspravu. Jer jasno je Demokratskoj stranci Srbije, pa i Dverima, da će oni moguće jednog dana živeti u Evropskoj uniji. I oni kažu, oni će biti evroskeptici, kao što postoje evroskeptici u drugim evropskim državama. Ne mogu oni da nestanu iz ove zemlje. Ali oni žele civilizovanu raspravu i traže ono što je po meni sasvim logično, traže referendum. Da li su građani Srbije za Evropsku uniju ili ne. Dakle, ne traže nikakvu antiustavne procese, niti bilo šta da se rešava na ulici. Dakle, tamo je bila izvanredna atmosfera i svi su imali na umu samo jedan cilj, da želimo Srbiju koja će gajiti demokratske vrednosti i Srbiju u kojoj će naša deca ostajati, da žive, da rade, jer Srbija i po meni, a čini mi se i po njima, može biti odlično mesto za život. Jer nam je Bog dao i nebo i klimu i dao nam je i vodu i zemlju i dao nam je i reke i jezera za razvoj i poljoprivrede i turizma i sve. Šta nam nije dao? Nije nam dao, rekao bih, dobru volju i želju da se prepozna ono što je obmana i laž, na čemu počiva sadašnja vlast. I čini mi se da nam treba puno vremena da prođe da bi građani došli do zaključka da stvar treba menjati. Bojim se da misle da stvari mogu da se promene same od sebe. Ne mogu. I ono za čega se Pokret za preokret zalaže i što mu je glavna misija jeste društveni aktivizam. Bio sam pre 3-4 meseca u Prištini, snimao sam kamerom centar Prištine, prvi put posle 15 godina sam bio tamo na nekom skupu i na sred ulice je bio jedan kamen koji nije pripadao tu. Dakle, neko ga je bacio. I u tom pravcu je naišao čovek sa detetom i uzeo je taj kamen, sklonio ga, stavio ga tamo pored kante za otpadke. Ja se bojim da je u ostalom delu Srbije, jer ja Kosovo smatram i Metohiju delom Srbije, tako je po Ustavu, tako je pustao, kako je faktički to? Da takve svesti nema. I da gledamo i da nam ne smete i da ne reagujemo kada neko baci kroz prozor smeće ili kada se na ulici neučtivo ponaša, da okrećemo glavu od tuđih problema. I evo reći ću vam jedan konkretan primer i možda je tu naša borba najvidljivije prepoznata. Tiče se korisnika bankarskih usluga
tiče se korisnika kredita, recimo u švajcarskim francima, njih je negdje 20-30 hiljada u Srbiji, otprilike ukupno oko 100 hiljada članova porodice, a među njima skoro 50 hiljada dece, pošto su te kredite uzimali uglavnom mlađi ljudi da bi rešili stambeno pitanje. Dakle, mi smo jedina zemlja u svetu, takvih problema nije ni bilo u mnogo zemalja sveta, nekih 8-9 zemalja sveta su ti krediti uzimani na taj način da čovek uzme 1 euro, ako pretvorimo euro, a mora da vrati 5 ili 6 eura. Sve ostale zemlje su donele zakone kojim se ta nepravda otklanja. I Mađarska na svoj način, autoritativnom odlukom, Hrvatska, Crna Gora, Hrvatska, dakle sve zemlje, evo pre neki dan i Bosna i Hercegovina, sem naše. Ne samo što zakonodavac nema razumevanje, ne samo što Aleksandar Vučić nema razumevanje i ministar Vujović, a reći ću vam i zbog čega nemaju razumevanje, nego čini mi se da nema dovoljno empatije ni među običnim narodom. Da taj problem ljudi koji su izgubili zdravlje, neki su izvršili samoubistvo, neki su se kao čuveni, jedan naš čuveni glumac, ocelili u Kanadu, otišli, pobegli da bi spasili živu glavu, nema dovoljno razumevanje među običnim građanima. Neko je rekao, kakva je to zemlja u kojoj je MMF srećan, a narod nesrećan? Da. I vezano za ovu temu, ono zbog čega Pokret za preokret je prepoznat u narodu kao zaštitnik građana, neki dan sam razgovarao sa ministrom Vujovićem i ministrom Selakovićem na temu zaštite građana u odnosu na banke. Imali smo raspravu o sudskim, pa se pojavila rasprava i o administrativnim taksama. Doneo sam tog dana dobijenu uplatnicu za administrativne takse. Overavao sam neku fotokopiju u Novom Sadu. Dobio sam obavezu da platim 350 dinara republičke administrativne takse i gradske administrativne takse, 30 dinara gradske administrativne takse. Preko puta je bila banka, otišao sam da to platim. Za ovu taksu od 30 dinara platio sam 60 dinara trošak banci. Proviziju. Dakle, dajemo 1 dinar državi, gradu u ovom slučaju, za komunalne infrastrukturu i tako dalje, i dajemo stranoj banci 3 puta više. Kažem 3 puta zato što sam 60 dinara platio, zato što se radilo mojoj banci. Da nije bila moja banka, platio bi 90 dinara. Dakle, dajemo 30 dinara državi, gradu, a dajemo 60 i 90 dinara stranoj banci. I pitao sam ministra Vujovića zašto je to tako. I pitao sam ministra Selakovića zašto je to tako. I dobio sam vrlo jasan odgovor, indirektan, da oni ne smeju to da promene zato što se plaše banke. Što znači da su oni pod direktnom kontrolom stranih banaka. Srbija jedina na svetu. Ljudi koji su govorili, mislim na ljude iz Srpske napredne stranke, rukovodstvo Srpske napredne stranke, ne glasače, nisu glasači zato krivi, zato što su ih oni slagali, koji su govorili da su im građani na prvo mesto. Ti ljudi danas štite multinacionalne kompanije, štite banke. Daju novac ulagačima, pod navodnicima, iz Arapskih Emirata, daju im 280 miliona za Beograd na vodi, daju u Novom Sadu hale, infrastrukturu i novac za plate radnicima nekoj kompaniji koja treba da dođe iz Sjedinjenih Američkih Država, mislim, koja će tu ostati 10 godina i koja će praktično dobiti sve kada nađe neku drugu destinaciju, preseliće se. Dakle, imamo jednu državu koja štiti svetske monopole i koji monopoli praktično jedino utočište sada imaju u Srbiji. Zbog toga nam je bitan, nužan, što brži, što hitni preokret, ali aktivizam
počeli smo priču sa onim kamenom, aktivizam običnog čoveka. Uverenje da može sam da nešto učini. Neće se stvari promeniti same od sebe. Moramo sami učiniti nešto da bi nam bilo bolje. Moramo se udruživati. Dakle, moramo se udruživati na temi stvaranja uslova da se u Srbiji živi normalno i da nam deca ne odlaze u inostranstvo, ostaćemo bez kadrova koji su nam preko potrebe. To je, valjda, jedna i glavna i sasvim moguća tačka spajanja, bez obzira da li je neko levo, desno, bliže ili dalje od centra. Međutim, ko vam nije došao? Rekao sam da, dobro ste me podsjetili. Došla je celokupna opozicija i moram reći da je ovaj sastanak, osim dogovora, osim želje da se zaštiti svaki glas građana Srbije, pokazao ko u stvari nije opozicija. Dakle, nisu došle dve stranke koje su na taj način jasno pokazale da su one u stvari na vratima Aleksandra Vučića i da čekaju poziv od Aleksandra Vučića da jednog dana budu deo vladajuće koalicije. Naravno, reč je o mojoj prethodnoj stranci, koju sam i napustio zbog takvih očekivanja, kao i stranci Čedomira Jovanovića, koja, nažalost, nije više ono što je nekad bila. Čedomir Jovanović je jedan glavnih protagonista lika i dela Aleksandra Vučića. Naravno da jedan i drugi za to imaju svoje razloge. Ja u njih ne bi ulazio. U njihove razloge zbog čega podržavaju Aleksandra Vučića, ja smatram da je dobro što su građani Srbije mogli da vide da njima nije stalo do poštenih izbora. I još nešto, u narednom periodu verovatno će te dve stranke da pokušaju da stvore utisak da oni jesu opozicija. I verovatno će one dobijati medijski prostor za to. Zašto? Pa zato što je Aleksandru Vučiću bitno da ih nekako prebaci preko cenzusa kako bi sutra mogli da budu zamena za Socijalističku partiju Srbije. Evo, kako mi sad ovom, bez zamerke, bez nečega što se zove pežurativno, ali da kažemo suđeno narodu, da objasnimo ko je za, ko je protiv. Evo, upravo ste sada pomenuli SDS Borisa Tadića i gospodina Čedomira Jovanovića, pa evo kaže poziv na opozicioni sastanak s druge strane, dobili su SDS Borisa Tadića i LDP Čedomira Jovanovića, ali se nisu odazvali, a Tadić izjavio to je isprazna promocija. Boris Tadić kaže da će se uvek odazvati poziv na udruživanje opozicionih stranaka koje dele vrednosti i ciljeve socijaldemokratske stranke. Ovde se međutim radi o ispraznom aktivizmu nekih poslanika, jedini efekat je medijska promocija. Nismo za gubljanje vremena, fer izbori nisu pitanje dogovora opozicije, već poštovanja zakona, kaže Tadić. Evo, neka vam neko objasni šta znači ta rečenica da fer izbori nisu ništa drugo nego poštovanja zakona. Pa mi smo se okupili baš zbog toga što smatramo da se zakon ne poštuje. I nismo samo mi to rekli. U izveštaju Evropske komisije jasno stoji da u ovom momentu postoje mnogi elementi koji bi ugrozili slobodne izbore. Svi međunarodni izveštaji koji prate tu oblast kažu da moraju mnoge stvari da se promene kako bi imali fer i poštene izbore. Jedino neko ovde u Srbiji tvrdi da to nije stvar ničega drugog nego poštovanja zakona. Pa i mi to znamo. Nisu samo zakoni loši i nije to problem da bi bili pošteni izbori, nego je problem njihovo nepoštovanje. Ja bih rekao da je to izgovor
koji ne može da se nađe, da taj izgovor ne može da se nađe, niti, mislim, građanima Srbije je potreban taj izgovor. Smatram da građani Srbije su podržali ovaj razgovor i ono što sam ja imao priliku da razgovaram s ljudima, oni su zadovoljni zato što je do tog razgovora došlo, zato što se pričalo baš o jednoj konkretnoj temi. Da, u svakom slučaju treba razgovarati, treba pričati i istaraće se, uvek se neki zec i šume istara kada postoji razgovor i dogovor, da kažemo, normalnih ljudi, nešto mora da se iz toga izrati. Dakle, da, ovaj dogovor će obezbediti to da čak i ukoliko izbori ne budu pošteni i ukoliko bude kupovine glasova ili nečeg slično, da celokupna opozicija može da kaže ne, ti izbori nisu bili pošteni, mi te izbore nećemo priznati. Mi te izbore nećemo priznati. I ja u ime Pokreta za preokret mogu danas da kažem i sutra i prekosutra da mi nećemo priznati izbore na kojima se glasovi budu kupovali za novac. I neka to Srpska napredna stranka ne pokušava. Mi od dana kada je sastanak održan, svako u svojim prostorijama, svako u svojim odborima, prikupljamo sve podatke i sve pritužbe građana koji se tiču ugrožavanja slobode izbora. I mi smo umeđu vremenu imali jedan slučaj koji može ozbiljno dovesti u pitanje regularnost izbora u Vojvodini. Dakle, mađarska vlada je dala desetine miliona eura na raspolaganje. Sada Savez vojvođanskih Mađara kaže njima za neke tobože privredne projekte u Vojvodini. Sad pred izbore. Dakle, postavlja se logično pitanje da li će tim novcem biti kupovan uticaj kod mađarskog biračkog tela da glasaju za Savez vojvođanskih Mađara zato što im je Ištvan Pastor recimo obećao da će tamo u neko mesto uložiti toliko i toliko para, dati ga nekom koji će možda zaposliti ili uraditi nešto. Dakle, to je mogućnost ugrožavanja slobode izbora bez presedana. Dakle, ne da neko iz zemlje utiče na izbornu volju građana, nego neko sa strane, sa drugu stranu granice daje novac jednoj političkoj stranci da, uslovno rečeno, kupuje, ali posredno to jeste, kupovina glasova. Dakle, u Srbiji se dešava ono što u civilizovanom svetu se ne dešava u najnovijem vreme, osim zemalja koje su tamo na severoistoku Azije, koje su nedemokratske zemlje poput Severne Koreje. Hoću još nešto prokomentarišete, želeo bih zapravo da još nešto prokomentarišete, pa onda da idemo dalje, imam dosta pitanja za vas, a vreme nam polako curi, što se kaže, kao pesak kroz prste. Da još malo pričamo o SDS-u, šta hoću da vas pitam? Dakle, opet, sad čini mi se postoje neka dva korpusa. Sada se Boris Tadić pojavljuje kao stožer nekog novog okupljanja neke opozicije. Vi ste opet sa druge strane, uslovno rečeno sa druge strane, ti koji okupljate opozicione stranke u smislu organizacije, dakle, neke brane, ustave da budu, dakle, da budu fair i pošteni izbori. Opet su to nekad, čini mi se, dva pravca i opet nekako razjedinjavanje. Ja mislim da je ovde u pitanju veštačka podela. Da je na sastanku bilo 9 opozicionih stranaka, a da na neki način postoji nešto što se zove opozicija, ali to u suštini nije. I ja ne bih hteo da se bavim tom opozicijom. Ja smatram da ta opozicija ne može da okupi nikoga. Dakle, da je to što je okupljeno, okupljeno, da mimo te dve stranke nema ljudi sada na političkoj sceni Srbije koji bi išli u koaliciju sa strankama koje će sutra dati svoj glas Aleksandru Vučiću. Ja mislim da je to nemoguće, ja ne želim da se bavim tim prognozama, ali čini mi se da oni 9 stranaka koje su taj dan sedele tamo,
niko od njih ne namerava da ide u koaliciju sa onim strankama i pokretima koje će danas sutra svoj glas dati Aleksandru Vučiću. Po meni je tu stvar prilično čista. Vi ste profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, je li tako? Ne predajete, dakle, te stručne predmete, pravnik ste po struci, dakle, predajete pravnu nauku, da sad ne apsolviramo koju katedru držite, kada je Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu prestižan fakultet u svakom slučaju u pitanju, ali, dakle, imate dosta veze u tom smislu, bar sa ljudima, sa studentima, i pretpostavljam da mnogo paora srećete i viđate i da ste bar u ovim nekim vašim poslom koji se zove i politika obišli, odnosno posjetili mnoga seoska domaćinstva. Kako komentarišete ovaj protest zemljoradnika iz Vojvodine, evo, juče ispred Skupštine Srbije, pre toga pre nekih 15-ak dana sa traktorima, sada su izašli bez mehanizacije pred Skupštinu, kako i sami kažu, ne bi pravili još veći kolaps u saobraću, dakle, vode računa i o Beograđanima. Da. Malo pre smo i načeli delom tu temu. To je suštinska tema, da nema svih ovih tema koje su preduslov za bavljanje poljoprivredom. Naravno da bi bilo zadovoljstvo da pričamo o ekonomiji, pa time i o poljoprivredi. Ja predajem privredno pravo na agroekonomskom smeru na Poljoprivrednom fakultetu i tu se prelama sve ono što se zove mogućnost da poljoprivrednik u Srbiji živi od svog rada. Poljoprivrednik u Srbiji je trenutno u najtežem položaju kada je u pitanju njegovo poređenje sa poljoprivrednicima u drugim poljoprivrednim zemljama. A Srbija jeste između ostalog i poljoprivredna zemlja. Dakle, poljoprivrednik iz Subotice, voćar iz ovog kraja, iz nekog drugog kraja, stočar ili proizvođač mleka u nekom drugom delu Srbije nisu u istom položaju kao poljoprivrednici u drugim zemljama koji su konkurenti našim poljoprivrednicima. Dakle, poljoprivrednici u drugim evropskim zemljama imaju veću zaštitu države, veću subvenciju, države se štite od nekontrolisanog uvoza i država utiče na vreme, predupređuje procese u kojoj će cele oblasti poljoprivrede nestati. Skoro smo imali izmene zakona kojim su subvencije po hektaru smanjene. Ne znamo da li su prepolovljene ili su možda desetkovane, zato što je doneta takva odredba, zakon je promenjen tako da se kaže do 6.000. Do 6.000 može biti jedan dinar. Da, ali ono koliko ja znam, dakle, do sada subvencije po hektaru negde oko nešto malo preko 6.000, a sada će biti ispod 3.000. Znači, to je bar tako se najavljuje. Ali i ove subvencije još nisu isplaćene i pitanje da li će biti isplaćene. Može biti i niže, to hoću da kažem. Dakle, po svemu sudeći da će one biti prepolovljene, ali moguće da će subvencije biti još niže, obzirom kako se puni budžeta, puni se veoma slabo. Subvencije za mleko su smanjene, subvencije za osiguranje u poljoprivredi su smanjene. U međuvremenu, odnosno istog dana kada su te subvencije smanjivane, donete su izmene i dopune zakona o akcizama, gde su povećane akcize na gorivo, što znači da će trošak poljoprivrednika biti veći. Povećana je, i to pogađa poljoprivrednike, akciza na električnu energiju. I oni troše neku električnu energiju. Takse i obaveze se povećavaju, pomoć države smanjuje, nameti na drugim nivoima takođe povećavaju, i paorima, poljoprivrednicima je dogorelo, njima je voda do vrata, oni nemaju mogućnost da na ekonomski osnovan način, opravdan način se bave poljoprivredom, oni će jednostavno svoju poljoprivrednu proizvodnju smanjivati, kvalitet i prinosi će se smanjivati i doći će u situaciju da zemlju, a to je rasprava
ovih dana, u ponedeljak se završava rasprava i zakon će verovatno biti izglasan o izmeni zakona o poljoprivrednom zemljištu, biti prodata ili izdata na dugoročni zakup oni koji mogu da kupe celo selo, čemu smo malo pre pričali. I protest poljoprivrednika jeste opravdan i o tome je Pokret za preokret pričao kada je bilo najave o donošenju tog zakona, šta to sve može da prouzrokuje. I onda smo ukazivali da jeste, mi smo potpisali sporazum o pristupanju, odnosno SSP, sa Evropskom unijom. Međutim, mnoge evropske zemlje su se zaštitile od mogućnosti da njihovo poljoprivredno zemljište pripadne strancima. Dakle, postoje mehanizmi za zaštitu poljoprivrednika. Međutim, zbog čega se kod nas ne štiti poljoprivrednik? Pa zato što se ne štiti kod nas ni korisnik finansijskih usluga. Zato se ne štiti, zato što se štite monopoli. Verovatno je nekome obećano da će moći da kupi u Srbiji zemljište ili da ga dobije na dugoročni zakup. Baš kao što je nekome obećano zemljište za izgradnju Beograda na vodi, nekome je verovatno obećano poljoprivredno zemljište. I smatram da poljoprivrednici imaju puno pravo da zaštite svoju zemlju, da zaštite pravo da ostanu, da žive na selu, da ostanu njihova deca, jer bez toga nema Srbije. I u tom smislu je samo pitanje šta će se dešavati od ponedeljka. Dakle, na koji način će građani Srbije pokušati ili moći da zaštite svoja prava koja će tada već i zakonom biti uskraćena. Imamo još nekoliko minuta. Za kraj ovog našeg, nadam se, zaista zanimljivog razgovora, imate šta da kažete i o čemu da razgovarate. Spremate se za izbore, sada ne pričamo o korpusu, dakle pričamo samo o Pokretu za preokret. Čemu se nadate? Ne možete pretpostaviti sami ili mislite da možete sami da pređete cenzus? Pa znate šta, zavisnosti od toga da li budu izbori na opštinskom, gradskom, pokrajinskom nivou ili budu republički izbori, mi ćemo doneti procenu. Mi smo rekli, mi gradimo kuću od temelja preko zidova do krova. Mi smo sad u fazi krova. Sigurno će biti lokalnih sredina i opština gde ćemo ići sami, gde imamo jake organizacije. Nismo autistični i u opštinama i u mestima gde budemo procenili da ćemo praviti neke koalicije. Te koalicije sigurno neće biti sa strankama koje će sutra glasati za Aleksandra Vučića. I to jeste jedan od principa, ali nije to samo jedini princip. Mi želimo da sarađujemo sa časnim i poštenim političkim organizacijama koje žele da doprinesu boljitku svog mesta, a ne svom ličnom džepu ili buđelaru, kako se kaže u Vojvodini. Ovde u Valjevu stvaramo svoju organizaciju. Na sreću imamo odlične okolnosti, zato što je vlast u Valjevu katastrofalna. Ako bi se ta vlast uopšte mogla nazvati pravom, odgovornom vlasti. Znači, posljednje 4 godine gotovo da nije bilo investicije, gotovo da nije bilo napretka u bilo kojoj oblasti, komunalne usluge su preskupe, grejanje i sve ostalo. Imamo dobru poziciju, kažem, na našu političku sreću, ali na nesreću građana Valjeva i u tom smislu je to i naša, zbog toga je naša želja da stvari menjamo na bolje, da se ovde može živeti od svog rada, da se može stvoriti radno mesto u oblasti turizma, u oblasti male privrede, da se kroz rasterećenje male privrede i pomoći malim privrednicima stvaraju nova radna mesta. Dakle, da se na taj način borimo za Valjevo i valjevski kraj i da ta borba bude prepoznata. I mi ćemo u tom smislu razgovarati sa drugim političkim činiocima, međutim, naše okruženje, nažalost, nije sjajno. Evo, za kraj ovog našeg razgovora, hoću da vam kažem, a naši gledalci su već na to navikli, dakle, svakog gosta koji dolazi ovde petkom kod mene, a da je političar, ne pričam o političkim analitičarima, njima ništa ne poklanjam, ali političarima uvek nešto poklonim. Za vas nisam imao dilemu šta ću da vam poklonim, ali sam se baš pomučio da nađem nešto što se zove
ova knjiga, pretpostavljam znate koja je knjiga, dakle Janko Veselinović, Hajduk Stanko. Malo je star, ali iz antikvarnice. Hvala vam puno, zaista nisam skoro dobio lepši poklon. Ja, građane Valjeva, ako mi dozvolite još ovo, da iskoristim vaše gostoprimstvo, pozivam sutra, ćemo biti u centru Valjeva od 11 do 1 sat, razgovarat ćemo na štandu Pokreta za preokret, ja i gospođa Snežana Maksić sa građanima Valjeva. Sad će dobro i da zapamte moje ime prema mom velikom imenjaku i prezimenjaku kojeg teško mogu da dostignem, ali ću se truditi da uradim makar deo onog što je on uradio u književnom pogledu. Hvala vam još jednom. Gost Razgovora Plus večeras bio dr. Janko Veselinović, Pokret za preokret. Evo, sutra između 11.01 u centru grada moćete da razgovarate sa gospodinom Veselinovićem, a što se tiče večeras, mi smo sa vama razgovarali koliko je bilo potrebno i koliko nam termini traju. Hvala na pažnji i svako dobro.